Prilikom razmatranja nacrta odluka o izradi planova detaljne regulacije solarnih elektrana Gornje Livade i Mineko 1, zaključili su da je neophodna izrada strategije uticaja na životnu sredinu. Razmatrani su i finansijski izveštaji preduzeća u likvidaciji direkcije Besne Kobile za prošlu godinu. Istaknuto je da su ostali nerešeni još neki radni sporovi. O mreži javnih predškolskih ustanova na teritoriji grada Vranja konstatovana je promena naziva ulica, a obuhvaćen je i vrtić u naselju Raška, koji će se na predlog dece zvati Bajka. Razmatran je završni izveštaj o energetskoj sanaciji porodičnih kuća, gde je grad izdvojio 10 miliona dinara. Ukupno 92 domaćinstva su propraćena ovom prvom merom, tako da je odaziv bio dobar. Nadamo se da će, već imamo interesovanje i za narednu godinu kada krene ovaj javni poziv za ove mere energetske efikasnosti. A što se tiče solarnih panela, iz ministarstva je znači prebačeno 2 miliona i 400 i grad je opredelio oko 2,5 miliona dinara. Ukupno je utrošeno zajedno sa učešćem građana 6 miliona 829 190 dinara za ugradnju solarnih panela. Tako da i ova mera je u poslednje vreme ima sve većeg interesovanja i za ovu meru, znači za sopstvenu proizvodnju električne energije. Većnici su doneli i odluku da se u buduće svaka kazna za parkiranje smanji za 50% ukoliko se plati u roku od 8 dana, a ne samo jedna u godini kako je bilo do sada.